Poštovani gledaoci, o danu tradicije koji je zamišljen da podstakne komunikaciju predaka i potomaka i na koji način govore naši gosti. Ekskluzivno u emisiji Dado Topić. Vodimo vas u Pariz, New York, LA, Dubaj, Monako, Madrid, Holandiju. Dobrodošli u novu sezonu magazina Srbija na vezi. Izvolite. Zemlju pokrilo, jesen je sumorna tu. Negde u meni tamnih obala i vetrova severnih zvuk. Slušam svemir kako govori, sudbina nije za nas. Tvoje mi ruke šalju bogovi, iz daljine tvoj dopire glas. Povedi me u noć i ostani u snu. Oprosti mi za sve i budi sa mnom tu. Kišu s oblaka prolio bih svu. Zaboravi na sve i budi sa mnom tu. Kišu s oblaka prolio bih svu. Zaboravi na sve i budi sa mnom tu. Umoran trak u dugim noćima, na tebi prepoznajem. Verujem samo tvojim očima i tebi se predajem. Povedi me u noć i ostani u snu. Oprosti mi za sve i budi sa mnom tu. Kišu s oblaka prolio bih svu. Zaboravi na sve i budi sa mnom tu. Kišu s oblaka prolio bih svu. Zaboravi na sve i budi sa mnom tu. Dragan Ilić Ilke uživo zajedno sa svojim muzičkim kolegama Nenadom Petrovićem i Dejanom Najdanovićem otvorili su novu sezonu magazina Srbija na vezi, a tek što je dobio nagradu za životno delo. Dobrodošli. Ivana Teodorović Stojanović iz Dečijeg kulturnog centra Beograda i deca iz umetničkog centra Talija pokazat će nam na delu kako se i zašto obeležava Dan tradicije. Jelena Malešević, diplomirani arheolog i dizajner kostima u kojima spaja istoriju civilizacije i istoriju umetnosti, vodi nas u najveće centre modne scene gde je radila i živela, najavljajući i učešće na najnovijim nedeljama mode, kako u Novom Sadu, tako i u Dubaju i Parizu. Sa nama i Mane Šakić, akademski slikar, u susret velikoj izložbi u Beogradu, vodi nas u Chicago, Madrid i New York, gde je prethodnih 20 godina živeo i radio. Dobro nam svi zajedno došli. Nekako mi se čini da će tradicija
da bude zapravo nešto oko čega ćemo se vrteti možda u onom najboljem smislu te reči. Na Dan srpskog jedinstva, slobode i nacionalne zastave održan je i Dan tradicije, i to ne samo u Srbiji, nego i širom sveta, a na opšte zadovoljstvo dece koje su tu bili nekako glavni, a tek Beograđana koji su uživali gledajući male umetnike na ulicama Beograda. Ivana? Baš tako. Taj centralni događaj jeste bio u Beogradu 15. septembra i zaista je bilo divno gledati sve te mlade ljude koji su nam došli iz svih krajeva i gradova Srbije u Beograd da pokažu kako oni čuvaju tradiciju i na koji način. Imali smo priliku da vidimo taj svečani defile mladih ljudi u narodnim nošnjama. Oni su prošetali Knez Mihajlovom ulicom i na tom svečanom koncertu koji je bio na samom uglu Knez Mihajlove i Rajićeve ulice, imali smo priliku da vidimo kulturno-umetnička društva, pevačke grupe, razne dečije horove i ensamble i naravno one odrasle koje inače podržavaju decu i mlade. Kako povezati sadašnje generacije sa precima? To je bila zapravo i prva, da kažem, ideja Udruženja koreografa Narodnih igara Srbije i Dečijeg kulturnog centra Beograd. Dakle, prošle godine kada smo prvi put i osmislili tu manifestaciju, upravo to da povežemo i napravimo komunikaciju potomaka i predaka i da povežemo sadašnje generacije sa kulturnim nasleđem, kulturnom baštinom, a opet na jedan interesantan i prijemčiv način tim mladim ljudima. I onda smo napravili nagradni konkurs i prošle godine i ove godine u saradnji sa Turističkom organizacijom Srbije i Turističkom organizacijom Beograda. To je likovni, literarni video konkurs za decu iz cele Srbije uzrasta od 4-5 godina pa sve do 14. I oni su slikali, pisali pesme, pravili videoklipove u trajanju do 3 minuta i vrlo je bilo interesantno videti kako oni razmišljaju na temu tradicije. Obično kada mladim ljudima i kažete, evo sada napravimo anketu ovde, kada kažete tradicija, to onako zvuči ozbiljno, ali u stvari oni vrlo lepo umeju da razmišljaju. Koje li su im samo asocijacije? Verovatno nošnja, najpre narodna nošnja. Jeste, ali moram da kažem, evo imali smo baš na likovnom konkursu čak... Šta su crtali? Koji su to motivi? Strip, da li verujete, strip i karikature na određenu temu. Ja sada predlažem kao jednu dobru ilustraciju da odemo do Pariza na kratko. Naš dopisnik Vladan Jočić iz Pariza šalje nam reportažu sa obeležavanja 20 godina postojanja škole Jelena Anžujska, gde su deca sa svojim nastavnicima pripremila bogat kulturno-umetnički program. Pogledajte. Jelena Anžujska postoji već 20 godina. Škola je francuskog jezika za naše ljude u rasejanju. Pored škole francuskog imamo i školicu za decu sa srpskog jezika, školigricu za decu. Muzičko-scenski igrokaz Jelena u dolini Jorgovana bio je posvećen ženi i kraljici koja je najveći most između Francuske i Srbije, ali i Kosovu i Metohiji, a pre svega deci sa ovog područja, kojima je i namenjen humanitarni prihod sa večeri. Milošću Božjom sveta Jelena Anžujska, kraljica srpska. Sveti Bože, sveti krepki, sveti besmrtni, pomiluj nas. Ceo novac smo namenili osnovnoj školi Desanka Maksimović iz Kosovske Kamenice, a njihov predstavnik je bio, znači, Jadranka Vasić, njihova direktorka. Ideja nam je da pomognemo da se deci koji se nalaze u enklavi, znači u prostoru gde je samo 5% Srba, kupi jedan mali minibus, tako da smo mi onako svom snagom pokušavali da skupimo što više sredstava. Sećajte se da ste porod i vaspitanje vere hrišćanske i naroda svetoga.
Rediteljka kolaža kaže. Bilo mi je zaista veliko zadovoljstvo da se pozabavim i sa scenarijom i sa tekstom i sa režijom i da napravimo jedan kolaž zajedno sa divnim učesnicima ovde iz Pariza. U programu su uz glumce Jasminu Stojiljković i Dejana Cicmilović učestvovali i svršeni učesnici Prizrenske bogoslovije, etnogrupa Jelena Anžujska, solista RTS-a Miloš Radović i kulturno-umetnička društva iz Pariza. Ipak, najveće oduševljenje izazvali su klinci i klinceze škole Jelena Anžujska koji trenutno greju klupe. I to obučeni u srednjevekovne kostime. Volela bih da sam mlado žitno klase koje topli vetar miluje i jača. Da postanem čestice meda sazlog, voća proslog cvića. Da rastem pod jakim junskim suncem od boje zlata. I ličim poput melana duše koje tuga slama. Pa gde ćete bolju ilustraciju, je li tako? Ivane, dobili ste možda i neku ideju od ove naše dece iz Pariza. Taman divan uvod da kažem i da pozovem sve naše ljude širom dijaspore da nam se jave i pridruže u obeležavanju manifestacije za narednu godinu. Ono što moram da kažem da polako se ta manifestacija i razvija. Ove godine su nam se pridružili naši prijatelji iz gradske opštine Stari grad u Beogradu, ali i prijatelji pa baš iz Francuske. Tako da evo i ovim putem upućujem javno svima poziv da na sajtu dantradicije.rs pogledaju sve tačne propozicije za učešće. I Dečji kulturni centar Beograda je svakako nekako. Dečji kulturni centar Beograda, tako je. E, sada ja predlažem i ovu dečicu koju su se ovde tako spremila da ih pogledamo najpre. Koliko su se oni fino sedili. Pa ovi njihovi osmesi zapravo sve govore, ili tako? A tek tako igra. Da nam oni pokažu na delu šta znaju. Tako je, to je umetnički centar Talija koji je učestvovao na manifestaciji i ove godine. I sada ćete da vidite kako oni čuvaju svoju tradiciju na najlepši mogući način. Ako ste spremni, izvolite. Yeah.
bravo. Evo jedne prave slike koja će da obiđe svet. Hvala vam još jednom. A mi nastavljamo u istom duhu. Ovako izgleda kada uspete da spojite istoriju civilizacije i istoriju umetnosti, sajber i etno. Jelena, svaka čast. Hvala, Suzan. Pa jeste, inspiracija za ovu poslednju kolekciju je bila u stvari Vinča, naša neolitska kultura. Zaista na ovim našim prostorima ona predstavlja u stvari kolevku civilizacije. Znači, prostoru današnje Srbije nalazi se kolevka evropske civilizacije. U tom smislu, meni je to poslužilo kao inspiracija za kolekciju koju sam nazvala Timeless, iz više razloga, to je sve igre reči, da bude kao nešto bezvremeno, a s druge strane da mi stalno imamo neki manjak vremena. Tako nam se čini da mi stalno jurimo za nečem. Posebno zbog ovih poslednjih događanja u svetu, vremena je nekako bilo sve manje za te ozbiljne stvari. I onda sam je želela svetu da predstavim Srbiju, jednostavno da im predstavim našu baštinu kulturnu kroz jedan potpuno savremen i modern izraz koji vjerojatno malo ide ispred svog vremena, bar tako ljudi doživljavaju to. Međutim, za mene vreme kao kategorija ne postoji. Ja u stvari u toj dubokoj prošlosti našoj vidim budućnost. I nevjerojatno koliko su naši preci bili savremeni. Znači, njihov izraz umetnički i dalje može da se posmatra kao neki vrhunac moderne umetnosti, iako je to stvarano nekih 5.500 godina pre naše ere. Znači, prošlo je 7.000 godina od tada i mi zaista nismo odmukli daleko od tog nekog arhetipa i tog njihovog velikog znanja koje su oni nama predali, na čemu je cijela ova naša civilizacija uspostavljena. Znači, mi znanje iz poljoprivrede, astronomije, pismenosti, znači pisma, religioznih ideja i koncepata koji nisu se mnogo promenili od tog vremena. I meni je upravo ta neka njihova sakralna umetnost bila inspiracija za ovo moje delo, znači te figurine koje su pronađene velikih majki i tako dalje. Tako da sam ja želela da naglasim i te njihove predstave antropomorfne, pošto su oni prikazivali božanstvo i obliku određenih životinja, čime su želeli takođe da prinesu neku poruku tipa majke matice, pčele. To se vidi na našim piratskim ćilimima i narodnim nošnjama, te stilizovani ornamenti, u stvari koji predstavljaju upravo te identične predstave koje mi vidimo u okviru vinčarske kulture i njihove duhovne koncepte, koji kroz vreme traju koliko vidim. Sigurno. Život vaš u Holandiji, pa u Njujorku, opet saradnja sa najznačajnijim imenima. Znači, svi su oni i tekako ovo o čemu ste vi do sada govorili prepoznali kao kvalitet. Opet ne znaju oni našu istoriju i tako, ali su sigurno negde prepoznali nešto što je vredno. Jeste, to su neverbalne poruke, u stvari, pošto, kako da kažem, estetika je možda i najviša duhovna kategorija. Onda je vrlo zanimljivo što ja koristim modu kao jedan kanal gde se ne očekuje to. Mislim, pošto moda zvanično nije neka umetnost vrhunska, ali jeste primenjena umetnost. Tako. Ali da kroz taj kanal mogu da predstavim priče koje stoje iza tih kolekcija, koje su priče iz naše prošlosti. Uzmem neko vreme koje mi ispratite. Nebitno je da li to srednji vek, naša narodna nošnja ili preistorija. Preistorija je malo abstraktna. I umetnost preistorije je abstraktna, ali u isto vreme i vrlo moderna i savremena. Dela Henry Moore, na primjer, uopšte ne razlikuje od nekih dela iz preistorije, nekih preistorijskih skultura. Tako da, meni je zanimljivo da njima prenesem to svoje iskustvo. Umetnost, za razliku od nauke, ne traži neku egzaktnost potpuno, nego zavisi od potpuno jednog subjektivnog doživljaja, duhovnog doživljaja, gde vi imate viziju. I ja tu viziju svoju predstavljam. Tako da je meni drago da oni tu viziju mogu da čitaju vrlo pravilno. Jer kažem, to su neverbalne poruke. Umetnost nema granice i vi prosto nađete način na koji se savršeno razumete sa ljudima ma gde oni živeli, ili tako? I moda koliko god je efemerna, u stvari, negde može da vrši dosta jako kulturni uticaj. Zato što je sve prisutno. Tako da... Šta ta velika imena, da kažem, iz svetske mode, dizajna uopšte, zapravo vama ističu kao možda neku posebnost koja postoji svakako? Pa ja se prvenstveno u modi bavim razvojem dizajna.
Znači, ja sam ovde doživjela kao vrstu primenjene umetnosti i uopšte nisam želela poklepnuti pred nekim egzistencijalnim izazovima i da se bavim nečim komercijalnim, čime bi mi bilo i lakše, objašnjivo zbog čega bi neko se toliko trudio. Tako da, za mene moda predstavljala nešto sasvim drugo. Upravo to je jedan kanal kroz koji mogu te mitološke priče i naša baština da se prikažu na jedan vrlo moderan i savremeni način čitavom svetu. I da na taj način na globalnom tržištu, na svetskoj sceni, ne domaćoj samo sceni, mi učestvujemo i možda čak i inspirišemo neke pokrete ili pojave nadalje u budućnosti u tom svetu, recimo konkretno svetu mode u mom slučaju. Tako da mi, iako smo negde u ovom vreme globalizacije postali neka lokalna, mala sredina, mi možemo u stvari da predstavimo, pošto smo zaista narod i zemlje sa bogatom tradicijom i bogatom baštinom, mi možemo i tekako da doprinesemo čak i razvoju te svetske scene. Tako da moj primjer možda može da posluži nekom kao inspiracija. Iako je to delovalo kao neki Don Kihotovski poduhvat, bukvalno kao neki usamljeni vitez italista koji se bori sa vetrenjačama i na toj velikoj svetskoj sceni gde ste potpuno sami praktično, ali stvarno imam divne iskustva sa ljudima iz celog sveta koji su vrlo toplo prihvatili sve to. Sa kim saradnju pre svega ističete? Koga biste izdvojili? Možda i kao nekog sa kojim ste ne samo dobro sarađivali i razmenjivali iskustva i znanja, jel tako, nego generalno i šta ste mogli da naučite kao posebno? Pa ne znam, meni su najveći, da tako kažem, darovi koje sam dobila u svom radu, da kažem, karijeri nekoj, su upravo bili ti ljudi koje sam dobila priliku da upoznam. Ništa više od toga. Tako da sam imala priliku zaista sarađujem sa nekim sjajnim umetnicima. Naprimjer, sa Joe Legadom, ne znam, sa alter baletom iz Italije. Znači, radila sam i kao kostimograf mnogo u pozorištima. I to su neke iskustva koje su za mene bila od vrhunskog značaja. Razmenjujete ideje sa nekim ljudima koji su stvarno vrhunski u tome što rade i nekako zajedno sanjate te snove koje pretvorite u neku stvarnost. Ostaje nam još da najavimo Nedelje mode u Novom Sadu. Jeste, to je otvaranje Srbije Fashion Week-a. Onda? Biće u zgradi Matice Srpske i ja ću tu stilizovati srpski srednji vek. Onda imamo gostovanje na Middle East Fashion Week-u u Dubaju. To je ponovo, da, to je njihov najjači Fashion Week tamo u tom delu sveta. I Paris u februaru. I na kraju Paris Fashion Week od Couture, znači visoka moda, to je jedan istorijski događaj. Mislim, to je bio moj san, vjerovatno, ceo život. Sad, kada je to tako blizu, i kad postaje dostižno na kraju krajeva, zaista će biti velika čast učestvovati u takvom društvu. Ja znam da je sve spremno, da ste uveliko radili ovih dana, da ste jedva izdvojili vreme i tako. Jelena, pratit ćemo sve dalje, naravno, što budete radili, svaka čast i do sada. A jedan od najautentičnijih glasova sa ovih prostora nekadašnje Jugoslavije, Dado Topić, koji je ostao nekako isti, a vidjet ćete i zašto, u ekskluzivnom razgovoru za našu emisiju, a pred veliki koncert U grupe koja je okupila muzičare od Vardara pa do Triglava, osim o svojoj muzici, svetskim metropolama gde je živeo i radio i Beogradu, govorio je posebno o saradnji sa Kornelijem Batom Kovačem i to 3 dana pred njegovu smrt. Od njega sam sve naučio i kako se radi i kako se živi i zato trajem, istakao je Dado Topić. Ruke jedne žene koju volim. Bili ste u Beogradu i pre 1,5 godine. Opet vas zovu vaše muzičke kolege. Kornelije Bata Kovač. Bata je jedno čudo od genijalca, čudo od čoveka. I razlog zbog čega ste vi živjeli u Beogradu 68. i 9. kad ste se... Ja sam bio pevač u Korni grupi. I imali smo... Taj band je bio fantastičan po tome što je radio jednu fusion muziku, totalnu alternativu svemu. A s druge strane, Bata je bio u trci sa tadašnjim hitmakerima da on napravi hit. To je bilo jedno lepo vreme. Bata me naučio puno važnih stvari u životu. Prvo me naučio disciplini, radnoj disciplini. U Korni grupi se radilo svaki dan, ujutro od 9 do 4-5 popodne. I to je bilo ono, podmora se. Onda
njegove organizacijske sposobnosti, aranžerske, sve to nekako ostavilo duboki dojam na mene, na ono što bi ja u životu htio da kao muzičar postignem. I ta saznanja, ta iskustva sam ja koristio uvijek u životu. Uvijek sam rekao, kad me neko pitao kako si počeo, šta si počeo, zašto si počeo, ja kažem sve to zahvaljujući Bati Kovaču. On je bio moj mentor i nekako medijator i čovjek koji me stvarno naučio svemu tome. Zašto si takva? Plesala si s drugim cijelu noć. Koje su vam sve asocijacije na Beograd i dan danas kad dođete ovdje? Sjećam se jedne scene koju uvijek kad me neko to pita. Verovatno sam bio negdje na Terazijama ili u onom šetalištu, kako se zove, Knez Mihajlova. I znam da je negdje na jedno 300-400 metara niz brda bila francuska ambasada. Tamo su uvijek francuske zastave visile. Sjećam se jedne scene da je jedan moj drug kupio motor i povezao me tom ulicom sa Kalemegdana, tom ulicom. I kraj nas su vozile vespe neke devojke. I to onako lepe, sunčane naočale, plava kosa vijori na vetru, onako. Te scene se uvijek sjećam i to mi je onako, ne znam zbog čega, ušlo u dušu. I to mi je onako jedna crtica iz Beograda koju ću vjerojatno pamtim za uvijek. Baš lepo. Eto, onako, po lepim devojkama pamtite. Predivne devojke, anđeli na motorima. Pa i dan danas je tako, ali znate? Ja verujem, ali samo neki drugi momci uživaju. Prošetajte pod obavezno tim istim ulicama i ovim novim koje su sada atraktivne u Beogradu. Ajde, hoću. Pa možete i da uporedite. Može. Mada verujem da je moje vreme bilo lepše. Mi ćemo se boriti da svako vreme u Beogradu bude dobro i lepše od lepšeg, je li tako? A kako je danas živjeti u Beogradu posle 20 godina provedenih u Čikagu, Madridu, Njujorku? Pitamo Maneta Šakića, diplomiranog slikara, čija dela imaju u svojim kolekcijama i kućama mnogi svetski kolekcionari. Glumica Sharon Stone, koju ja volim, na primjer, pa tako redom. Mane, šta kažete? Pa ništa. Ili Beograd nekako isti? Pa Beograd je uvijek isti u stvari. Ja mislim, ona suština Beograda se nikad ne menja, a sad ovo s polja dolazi do raznih promjena. Na kraju promjene su nekad bile i strašne. Beograd je najviše puta rušen i zidan na novo i tako, ali to u stvari Beogradu daje jednu posebnu lepotu. To je kao neka stara freska koja vas baš zbog tih oštećenja još više privlači da uđete u njenu suštinu. Tako da je Beograd u stvari posljednje utočište čovjeku. Svaka čast. I vi ste ovdje završili najpre likovnu akademiju, je li tako? Pa ste umeđu vremenu, je li tako, bili u Čikagu pred toga? Ste tamo jeste. Kao srednjoškolac zapravo otišli. Jeste, ja sam. Jeste, tamo išao srednjoškolac. Ali ste ipak ovdje đak. Da, tako. Ipak ovdje. Ali ste onda nastavili da usavršavate svoje znanje živeći svuda po svetu, tako? Da. Šta možete da istaknete od nečega što opet ste možda tamo stekli, saznali, a opet pretočili u ova vaša dela koja opet najbolje govore o onome što je suština vašeg stvaralaštva? Pa ne znam, ta sva putovanja i nekako... Ja sam tada uvijek mislio kad idem negdje da jednostavno tako je bilo da sam morao da putujem. Ali nikad nisam teo nešto mnogo da putujem, uvijek sam teo ovdje da živim, ali jednostavno i zbog mog posla i zbog svega morao sam i išao sam svuda gdje je trebalo i uvijek sam se vraćao ovdje. Tako da, eto i sad se isto to ponavlja. Ali teo sam nešto drugo da vam kažem. Pošto i ova sad predstojeća izložba se zove Povratak Beogradu, pa je dosta sad sve skopčeno tako zajedno. Mene u stvari uvek, ta nostalgija uvek postoji u čoveku i ona se razvija nekako kao neko ono japansko mučenje kap po kap u inostranstvu. Međutim, ja sam jednom shvatio kad sam se vratio, bio sam na Beogradskom aerodromu i noć je bila i osjetio sam onaj miris lipa i tako i nije mi nedostalo ni jedna ulica, ni jedno mjesto, ni čak neki ljudi, nego sam se setio neke poezije i Miloša Crnjanskog i Lamenta nad Beogradom i definitivno sam shvatio da ta nostalgija može da bude i nešto drugo i nešto čega čovjek nije svestan
nešto što ga vuče kroz neko kolektivno pamćenje, negde iz podsvesti čovjek to crpi, vuče ga u neku suštinu tog što je Beograd i ono što je nama neko utočište, da kažem. Tako da sam ja onda i na svojim slikama nastojao da slikam tu suštinu, da malo, jer kad se čovjek udubi u neko svoje pamćenje, da kažem, onda same slike izlazi, samo se to slika, to se da proizvodi. Ali je bitno da to pamćenje neko čovjek stalno podstiče i da se vežba nekako, da se seća svega onoga što smo negde dosta i zaboravili. Tako je. Možemo sad da kažemo da ste se negde vratili u Beograd posle 20 godina života i rada? Pa, znate šta, ja ne znam šta će sutra biti život. Tako je, trenutno ste ovde. Da, trenutno sam ovde, da. Dobro, videli smo šta ste do sada slikali živeći tamo negde napolju. Sada kad ste u Beogradu vidjet ćemo šta ćete da slikate, ali šta će pre svega biti na tom vašem opusu 6. oktobra je ta velika izložba u Beogradu? Jeste, 6. oktobra u Muzeju grada, to je Resavske 40B, čini mi se 17 časova otvaranje. Izložba se zove Povratak Beogradu. I to je u stvari naziv jedno muzičko-poetskog dela. Znači, na stihove Vaska Popa, Enrico Josif je napravio fenomenalnu muziku i angažao moju majku da to delo izvede. I to je bilo prikazano baš na vašoj televiziji 70. godina. I meni je to uvek odzvanjalo u ušima. Ja sam to, strašno mi je i ta poezija i kombinacija sa tom muzikom meni izazivala neke duboke emocije. I ja sam se neko tome vratio. Evo sad, to je slučajno sve tako ispalo, ali kažu da u životu ništa nije slučajno, pa se i moja izložba zove Povratak Beogradu kao i to delo. Tako sam ja inkorporirao svoje slike u stvari u to. Hvala vam na ovom gostovanju. Hvala. E sada, ako niste slučajno čuli, jel tako, ko je dobio nagradu za životno delo koje nosi ime Darka Kraljića od Udruženja kompozitora Srbije za 2021. godinu, pogledajte. Dragoljub Dragan Ilić. Je istaknuti stvaralac koji je originalan autorski izraz izgradio sintezom različitih muzičkih žanrova tokom svoje bogate i uspešne karijere, bavio se popularnom, serioznom, primenjenom i dečijom muzikom. Stručna komisija za dodelu nagrade Darko Kraljić za 2021. godinu jednoglasno je odlučila da je dodeli kompozitoru Dragoljubu Draganu Iliću. Izvolite. Čestitam. I zaista imam posebno zadovoljstvo da ugostim mog dragog kolegu, muzičkog urednika, nekoga koji je dugi niz godina mnogo stvarao ovde, bavio se raznim serijama, divnom muzikom koju je pravio i tako dalje, a onda stiže i kako i ne bi nagrada za životno delo. Dragan Ilić Ilke, pa čestitamo. Hvala. Dragi kolega, svi mi koji smo ovde i koji smo imali prilike da radimo i uživamo u radu sa našim dragim kolegom. Kako si ti to doživeo? Pa ne znam. Osetila se kolege ili šta? Da, s jedne strane mi je jako drago i to je veliko priznanje, pogotovo što dolazi od reprezentativnog udruženja kompozitora i od kolega koji su... I opet tako, u pravo vreme, rekli bismo. Tako odlučili. A opet, s druge strane, kad se kaže za životno delo, uvek čovjek pomisli, aha, to je sad kraj karijere, napisao je šta je imao pa i tako dalje. Pa nisi valjda to tako shvatio, na taman posla. I hoću da kažem jednu malu priču kad sam rekao mom prijatelju Zijahu Sokoloviću, pa ja sam dobio nagradu za životno delo. On kaže, nemoj da sekiraš ništa, ja sam ih već 5 dobio. Tako da, hoću da kažem, malo mi je olakšao tu situaciju. Ja stvarno sam zahvalan svima koji su tako odlučili i da kažem da je to priznanje za moj celokupni rad, ali naravno ja nisam stao, ja i dalje radim, možda čak i više nego ove ranije. Tako je. Hoćemo li nešto otkrivati što će u najskorije vreme negde
opet ugledati svetlo dana, kako mi to volimo da kažemo. Da, pa možda bi bilo interesantno da kažem, ja sam i veći deo svoje karijere vezao za grupu Generacija 5, koja ove godine slavi 45 godina postojanja. Samo. I 8. decembra u Combank dvorani imaćemo svoj jubilarni koncert. Moj rođak sa sela, jedna od omiljenih serija naših gledalaca, a boga ima i muzika tvoja od početka do kraja. Jeste. Šta posebno ističeš još? Gde ono možeš da kažeš, ok, kad se ja sad vratim šta sam radio do sada, gde ti je negde bilo posebno zadovoljstvo ili možda misliš da si sebe iskazao na pravi način? Mislim da je to instrumentalna muzika i da tu negde sebi dajem oduška i to je muzika moje duše. Niste u situaciji svaki put da birate šta ćete da radite. Nešto su i neke narudžbine i već ne znam šta. Ali instrumentalna muzika i pogotovo muzika za seriju Moj rođak za sela je bila dosta inspirativna i tu moram da kažem... A opet da, tradicija neka, je li tako? Jeste, upravo je to bilo. To je bio zadatak da spojim tradiciju sa savremenim. I to su često izazovi koji nisu laki. Međutim, imao sam veliku podršku reditelja Marka Marinkovića koji mi je dao punu slobodu i kad smo našli glavnu temu, onda je sve išlo jako spontano i bilo mi je stvarno veliko zadovoljstvo da radim i mislim da se to čuje. Tako je. Hvala vam svima na ovom gostovanju. Ja bih zamolila tebe i tvoje drage kolege muzičare da nam nešto za kraj opet priredite adekvatno. Pa upravo izvršću jedan potpuri koje je spojene su kompozicije tema iz Mog rođaka sa sela i jako poznata tema iz serije Policajac Petlovog brda. O, sjajno. I dok se vi pripremite, meni je još ostalo samo da kažem da ste gledali magazin Srbija na vezi u novoj sezoni na RTS Svetu sredom od 21 sat. Gledajte nas ponovo u subotu od 11.30 na drugom programu RTS-a. Doviđenja i svako dobro.